Šta je u tiganju? Ništa, voda. Ništa nemamo. Imam 84 godine. Ja sam Duška. Duška Perčić. Mučimo se mi ovde. Grejemo se ako nam daju drva. Svi su tada pobegli, a ja stara sam ostala. Živela sam na uzvisini sela i videla sam kako gore kuće moje dece. Tamo sada nema ni jedne kuće. Sve je izgorelo. Nemam ni jedan dinar. Hleb da kupim. Ja bih danas otišla odavde, ali nemam sa čim. Pokrajina, ovde na malom parčetu bivšeg stovarišta za voće ograđenog bodljikavom žicom, dobija svoj realni obris. Izbeglički kamp. Ovde nekoliko kilometara od svojih izgarišta preživljavaju oni čije enklave nisu preživele nedavna nasilja. Ljudi koji su se obreli ovde nisu imali gde da beže, zato oni koji žive ovde više od 3 godine u metalnim kontejnerima iza bodljikave žice nazivaju svoj dom konzerva. Ove enklave koje se nalaze u potpunom albanskom okruženju, u slučaju novog pokolja, naći će se u velikoj opasnosti. Sudeći po tome kakav je bio razvoj događaja u vreme nemira 17. marta 2004. godine, međunarodne snage neće ni u ovom slučaju pružiti srpskim enklavama nikakvu realnu pomoć. Ti ljudi će biti osuđeni da nestanu. Prosto će biti uništeni. Oni će nas pobiti ovako ili onako ako ne pobegnemo. Pa valjda čovek mora da ima svoj dom. Koliko treba da bežimo? Znači ja sam osuđena da budem žrtva. Ne samo ja, nego i svi ostali koji se ovde nalaze. Da li je to neophodno ovom svetu, toj demokratiji, ovoj današnjoj kulturi? Ja sam rodom sa Kosova. Prvi put su me odavde isterali kada mi je bilo 12 godina. Tada su nas Albanci trovali ko pse i bacali na nas kamenje. I to u najbolje Titovo vreme. Školu sam završila u Bosni i počela sam da radim kao učiteljica. Radila sam, stvarala. Ali i tamo su mi oduzeli sve, naši velikodušnici. Nitkovi. Onda sam se ponovo vratila ovde u Prištinu, u svoje rodno mesto, a ovde su mi pokupili sve potpuno. Ostao mi je samo ključ. Koliko još nedostaje velikodušnosti Zapada? Hoće li biti bolji kada prestanu da uzimaju ljudske živote? Mislim, teško. Ljudi zatvoreni u ovim metalnim kućicama u potpunosti su zavisni. Njih ne treba ubijati, dovoljno je samo isključiti struju ili im ne doneti vodu ili jednostavno zaboraviti na njih, ne davati im hranu. Posla ovde nema lekara, život se održava uspomenama o nepostojećem domu, a o povratku je strašno i pomisliti. Sve što se ovde dešava, političari su znali i Zapad je znao. I da li ja treba sve to da prepričavam? Vreme je da vi progovorite o tome. Zato što sve ovo što mi sada preživljavamo, sve je to spremljeno i za vas. Monasi su oslikali ikonu moje Milice. Ljudi pitaju kada će njeno ime biti uneseno u crkveni kalendar. Mnogi žele da ona postane njihova nebeska zaštitnica. Pitanje Kosova pokušat će da zatvore u najskorije vreme. Do posljednjeg momenta se činilo da je sudbina ove nesrećne zemlje već unapred određena, a ljudi koje ste vidjeli da su unapred osuđeni. Dosta snage bilo je uloženo u ovo ne tako veliko parče teritorije, da bi cilj bio nedostignut. Ali u posljednjem trenutku u ovu priču smo se umešali mi, to jest mi i vi.
To je bilo neprijatno iznenađenje za one koji su daleko ranije 99. odlučili, a to znači da će ubrzo sve da čuje da mi spekulišemo na kriznim situacijama, da mi ponovo stojimo na putu nečije slobode, govoreći da naš stav čini situaciju na Kosovu nekontrolisanom, da mi svesno komplikujemo naše teško izgrađivane složene odnose sa Zapadom. Ali eto, snimajući ovaj film, mi smo svesno odustali od svih političara, nebitno da li naših, srpskih, zapadnih ili albanskih. Pošli smo od toga da je saosećanje sa ljudskom tugom i nesrećom iskonski subjektivno i ne zahteva političku korektnost. Želeli smo da vam prikažemo priče ljudi za koje je pojam kraj odavno izgubio bilo koji geografski značaj. Oni su jednostavno na ivici ponora. Strašno bismo želeli da se, kada čujete reč Kosovo, setite ovih priča. Tada će se, možda kod svih nas, pojaviti šansa za spasenje, a žrtva male Milice neće biti uzaludna. Oprosti Bože sve naše grehove i junaštvom daruj kćeri